kako si zadovoljan trke? Ne verujem da si baš... Nisam zadovoljan vremenom, načinom plivanja, jer nije plivila svoj trku, znaš. Njen osjećaj subjektivni je bio da ide brzo, jer je gledalo Pedersen, a Pedersen je plivila negativno, što nađe ne odgovara. Tako da imala je dosta sreće što ušla u finale. Popravni, pa vidjet ćemo. Sutra mora da se prebaci od samog početka. Kaži mi, kakav je bio dogovor pre trke? Pa ne, mislim u polufinalu ne može da se kalkuliše pogotovo u ovakvoj konkurenciji, tako da ovo nije smela da uradi, ali dobro. Ima sutra popravni i nadamo se da sutra neki drže tih 2 što je zadatak. A sutra će biti u toj stazi 1 ili u stazi 8, da. Kaži mi, sad ona će sad praktično neće imati nikoga da gleda od ovih, imaće svoju trku, da li misliš da će to možda uticati na nju? Može da plije svoju trku, znači kao što je i do sad plivala, kao što je trenirala, kao što se takmičila, do sad mora da plije svoju trku. To je jedini način da da svoj maksimum. Kažem, jel misliš ti da ona ima još rezervi? Pa sigurno, pa da. Kažem ti da ovo nije bio njen maksimum i da čak sporije krenula nego u kvalifikacijama kada je prijela ubrzanje. To bi se biti